Spot. Spot. Što pitaš? Pitam. Što ti da spavaš? Ja što ne spavam? Da. Ne mogu zaspijem. Što? A eto tako, izgas. Ne laš. Ovo. Promenio sam krevet. Ne laš. Ne, fali ti da je. Zato što se s njom uvijek zagrio. A ti mene neće da zagrio? Neće. Što? Zato. A što znači zato? Zato. Zbog čega? Zbog to. Zbog da jedeš govno. Pa zagrili me jedan put. Mogu ja dobro zagrili neke od tebe. Ne, ali ti večera se ono... maksimalno hlada, ovako, bez obraza. Aha. No, majke mi. Najiskrenija sam ti sad rekla sve. Znači ti znaš šta ja osjećam prema tebi, znaš to, rekao si sam ovde, kad dok si sedao da znaš da ne može nikada da te... Ma ne, ne vidim, ja to ne osjećam. Ti to samo pričaš. Mama, hvala, ne nećeš da ti tvoj da uhvatiš. A ozbiljno, nik za me zagrljuš, da me poljubiš za ovakvu noć, ništa, ne smem. Ispašće, znam šta ti... Što bi rekao baki, čekaj Kenja, čekaj Kenja. Da. A šta će da ispadne? Ispašće da smo se ljubili. I onda ćeš ti da se obradiš od mene. Čekaj Kenja. Okej, okay. Kenja. Šta hoćeš, recimo? Neću da se ljubim bez veze s tobom. A ko hoćeš da ljubi s tobom? Pa, dobro. Ti hoćeš. A ti nećeš. Hoću. A šta onda, brate, igraš ovaj reality maksimum? Jo, ne, nego ne dam tebi da ga igraš sa mnom, kapiraš? Ko da igraš? Tripujem se da to hoćeš, logično. Imam pravo da se bojim posle svega pa što mi se ovde desilo. Ja se tripujem, ja se kenjam ovog čoveka, ne? Ja sam zaljubila i on mene ovde odbija. Znaš da jesam. Ajde, dobro, lažovo, ja. Stvarno se, pa ja sam parava. Jasno. Da, zašto? Pa za galeta, brate. Ti znaš šta, kako i to je to. Ajde, gledaj, tako pravo. Ne, smiješ, da, ne. Ja sam možda zagrljena samo nekako. Opa, sutra ti Sonja ti zabere za obinu. Šta je s tobom više, bre? Pa ćeš da spavaš s njim u krevetu. Neću. Da, hvatam. Neću spavati sa njim u krevetu. Hoćeš, hoćeš. Neću, obećam ti. Ne, hoćeš. Jer mi to, ti uzimaš mi ruku tvoju, ja? Ma ne, ne. Da ja nemam prava tebe da pitam. Ma ne. Ne. Da, ovo... Pa vidiš kakav si ti? Šta ja kakav Ma daj, ajde opet ideš u nazad, tačno to radiš. Pa ti ideš... Nismo korak napred, dva nazad i tako... Pa ti sa to. Ma šta hoćeš ti?
Šta hoćeš to sad? Ništa neću. Ništa neću. Ništa. To je to. Pa to je to. Šta ti hoćeš? Tako kaže tebe. Šta ti hoćeš? Tebe. Koko, fejkuje, družo. Ja, ne, puši k***. Zadnji put sam ti našto rekao, ti si kidarano. Ti si magarac. Mhm, da. Brate, ti si jedan klinac, može mi. A šta si ti, brat? Mama, bezobrazna, brat. Majke mi Boga, šta si ti, ko si ti, šta si? A zašto sam ja bezobrazna? Ti si ti majem gorila, ko šta mi je? Šta hoćeš ti od mene, ajde reci. Prosto. Pa da. Pa da. I uspeo sam u tome. Da. Uspeo sam. Yes. I eto, vi. Ovo čas, baš je teško se sa mnom. Pa, baš je teško, vidi se, brate. Baš teško, brate, se s tobom.